a prvo Eri ili Rasu povezao je Hirko Kučuko u 1990. godine. Šta je sa tim hranom? Šta nisu upatili mora, nema šta je tu. Ha? Ma nije dva, ja nisu upatili mora. Nega dini samo, eto. Samo neka dije. Yes. Neće Čafići svašta držati ušta. Neće Ukrinčić. Ide, ide. Posti ovaj bolje neka nikad izgleda. Ili glada ona nam barba. Vem pred plane. Nema dobar one noge. One u nogu. Ima roga, brate. Kako je